Kolika je snaga novca, tolika je moja snaga. Kolika je snaga novca, tolika je moja snaga. Nema leš, nema zločina, nema ničega. Gde nije otvr, sve ošto mi drugačija do na 98. Pa dobro, gde su sad tvoji drugari saborci? Mogu da vas zamolim da zatvorite oči kako biste nekako što bolje primili informaciju? Hajde, Branko, staj, akcija! Nećemo da slušamo! Nećemo da nam zatvorimo slučajte! Nacijači mašina! Stvori se grupni identitet, da se ljudi osjećaju kao da su deo nečeg većeg, zajedničkog. Je 8 godina smrti mislio, a ne bi nam drkao grad! Ova nagrada je za Srbiju koja je sačuvala slobodan um i koju smo ponovo vratili u Evropu i svet! Dokle više te rame, Branko? Od danas prestaje više partijski sistem. A kod revolucije ima jedno zajebani stvar.